Znači, ljudi moji, veliki pozdrav. Jana je spavala, tek je ustala, tek smo je probudili, rekao ti moraš sad snimat. Zvali smo i Fatimu, Fatima govori da neće, da hoće da odmori. Tako da smo ja i Jana sami, što se tiče ove prostorije, i odlučili smo, pošto odavno nismo, a stvarno smo i bezobrazni, trebali smo snimit odgovore na vaša pitanja i vaše komentare, što Jana sama govori da bi trebali to raditi češće. Jel' tako? Tako. Ja. Kako spala da ti meni vedi? Хорошо. Da. Ajde. Radio Srna Bosanka. Jana je tako pametna i kulturna žena. Nikog ne vrijeđa. I tako kulturno svakom odgovori, a nikog ne vrijeđa. Jana moj favorit. Bravo, Janjuška. Hvala. Puno. Radio Srna, imaš od mene like na komentar, hvala ti puno. Ovako, Sakira 707. El Medine, svaka ti čast na ovom, ali nema potrebe da uopšte daješ na značaju tim budalama, jer oni upravo žele da izazovu tvoju reakciju, jer samo na taj način mogu biti u priči. Sakira, vjeruj mi da sam razmišljao o tom. Vjeruj mi, eto, imamo potpuno isto mišljenje. Mnogi govore, nemoj se oglašavati, šuti, jednostavno, to je jače od mene, nekad moraš. Nekad, govorim da moraš. Ali odlučno smo sinoć razgovarali, ja, Fatima i Jana, i baš smo odlučni bili, da više se nećemo oglašavati ni na kog. Znači, nek pričaju o nama što žele, mi imamo svoj život koji živimo i tako će i biti. Uglavnom, Sakira, hvala ti puno, želim ti puno zdravlja, sreće, veselja. Nastavi komentirati, jer tvoj komentar kad pročitam, isto je Radio Srne kad pročitam, od još ljudi kad pročitam komentar, onda znam da imam ljude koji sigurno uz mene, koji su moja publika i ja to cijenim i jedva čekam da se upoznam s takvim ljudima, da popijem i piće sa njima i tako. Hvala vam puno. Neira Bukvić, bravo El Medine, ne daj na svoju porodicu. Tako je uvijek bilo. Budite sretni i nasmijani i veseli u inat ovim dušmanima. Neira Bukvić, legendo, tako će i biti. Oni nek pričaju, a mi ćemo da šutimo, branimo se šutnjom, jer smo pokrenuli smo jedan proces koji sad nije na nama da se oglašavamo, da ikog vrijeđamo. Tako da jednostavno ćemo da šutimo i nadamo se da će ljudi malo se ovako kucnuti u glavu, da im taj mozak proradi. Jer iskreno ljudi za Saju Popović nije se za tu ženu znalo. Evo, pričao sam sa 500 do 600 ljudi sam pričao, što porukama, što uživo, što pozivima. I većina njih, 80% njih je reklo za nju se nije ni znalo dok vi niste postali popularni. Znači, tako je. User. Joj se zakuhalo, sad će Fata opet popušit batine. Useru, glup si čovjek, tako da neću se s tobom baviti uopšte, idemo dalje. Jedva čekam kad dođe Suzana, da vidimo kako će se onda snimat. User. Malo poglupo pitanje, a u isto vrijeme i dobro.
Suzana kad dođe, Suzana već zna da mi snimamo svaki dan, da mi živimo od ovog snimanja i od kanala mog samog YouTube kanala, tako da Suzana je u sve upućena. Ja hoću samo jedno, vjeruj mi, da Suzana dođe u Sarajevo, da izađe iz aviona i da ja čvrsto zagrlim. To ja hoću, ništa više. Toliko od mene. Jana, imaš ti šta za reći? Я едва чекаю, когда она прилетит. Меня, знаешь, я знаю точно, это я буду плакать. Normalno. Да, ну вот. Я буду ее обнимать, целовать сильно. Ну и, конечно же, буду плакать. Я очень сильно за ней соскучилась. Normalno i ja sam, vjeruj mi. Ali eto, nek je sam živo i zdravo, ona će nama Я doći. сегодня с ней разговаривала. Вот. Был сегодня прилет по Николаеву. Умер один человек. Вот. И, короче говоря, как-то так. Опять начали бомбить. Я ей сказала, чтобы она была аккуратненько там. Dobro. User opet ponovo user. Vidi Fatime grob. Ovako da ti kažem nešto. Hajde ovako, poslušaj me, otiđi u toalet, stani pred ogledalo i malo porazgovaraj sa sobom. Da li ti nekog možda vrijeđaš s ovim? Vidi Fatime grob. Da li ta Fatima pročita ovaj komentar? Kako se ta Fatima osjeća kad pročita komentar da njoj neki tamo napiše Fatima ti si grob? Aj molim te, poslušaj me, evo neću ništa da dužim, ništa u vezi tebe, nego samo me poslušaj. Stani pred ogledalo i malo popričaj sam sa sobom. Da li je to realno što si ti napisao ili je nako iz Afrikancije neke bilo? Toliko što se tiče tog komentara. Vas treba u ludnicu zajedno sa Šuginim roditeljima. Tragistine, ja ove komentare čitam i vjerujem da mi dođe da se nasmijem. Pa zašto, druže moj? Zar ti ne bi volio da živiš ko ja? Eto koliko ti mene mrziš da si mi u svakom videu mom ostavio komentar. Pregledao si video, ostavio si komentar, normalno ja od tog komentara zaradio. Hvala ti puno na komentar, Sanja. Šačir, muči me san ovih dana. Moram probat sebi Elmedina pušćat kad hoću na spavanje, jer vidim da je Fatima otvoreni očiju zaspala. Šačir je pošao pojavljivat se ljudi u zadnje vrijeme na mom kanalu, komentar Sanju, tako. Ali vjerujte da nijedan komentar nema uvredu. Znači čovjek onako hoće kroz komediju da iznese svoje mišljenje, da bi se ja evo nasmio i ono, šta reći nego Šačire, puno ti hvala što nas pratiš, gledaš i jednostavno hvala ti, nastavi gledat, nastavi pratit, mi smo tu da snimamo i vama ako se dopadne gledajte, ako ne premotajte dalje i to je to. E sad, čuj ovo ja, Jana ko pijana, Fatka ko na drogama, on lud 100%. Tvoje mišljenje ostaviš za sebe. Ja ga neću uzimat to što je u obzir. Tako da, dovoljno si rekao.
E sad, kad vam je sljedeća destinacija malo kulturniji? Kad vam je sljedeća destinacija i gdje? Sljedeća destinacija će biti pa približno kroz nekih 7 dana sigurno će da bude. Tako da ne znam još gdje planiramo, vjerujte da planiramo, imamo puno poruka i šta ja znam, imamo puno ideja, pa dok se odlučimo jednostavno, možda da objavimo neki video gdje idemo i tako. E sad Slavko. El Medine care, hvala ti što si izreklamirao Amira. Nisam ni čuo za njeg ranije, ali sad gledam njega da vidim kuda ovaj tvoj cirkus ide. Slavko, nema na čemu, svi ste vi čuli za Amira. Prvi ja sam čuo davno nekad još, kad je pošao snimat sa novinama obljepljenim po zidovima. Tako da nemoj da se lažemo da niste čuli, svi smo mi čuli za njeg i znamo i koji šta je. On živi svoj život, ja živim svoj, vrlo jednostavno. Jel dosta ili ćemo još? Hvatit na ruskog znači dobro je. Ništa ljudi moji, to je to. Vi budete pozdravljeni, mi vas volimo, ljubimo, imate veliki pozdrav iz Tople i Gornje Višnjice. Pišite nam gdje bi želili da nas očekujete ubrzo. Tako da, veliki pozdrav za vas.